dobar dan i dobro mi došli u emisiju Bez filtera. Dobar dan, bolje te našla, pozdrav svim gledaocima ove sjajne emisije i moram da ti odmah na početku kažem da divno izgledaš. Hvala puno također. Ovako, na samom početku da vas pitam kako ste i kako provodite ove dane. Znam kako radite i stresno, puno nastupate. Stresno. Kako uspevate da uskladite sve obaveze? Pa znaš šta, već mi izmiču neke stvari kontroli, jer se obaveze nagomilavaju, a meni izgleda ponestaje snage, pa ne znam kako će ići u daljem periodu, ali morat ću nešto da menjam, samo ne znam odakle da krenem i šta prvo. Evo, dođe upravo do te neke faze prezasićenja, kada govorimo uopšte o poslu, ili apsolutno uživate u svakom segmentu onoga što čini vaš posao, to su svakako i gostovanje u emisijama i svašta nešto, osim naravno nastupa. Pa malo sam umorna, moram priznati, malo, mada još uvijek se trudim da odgovorim na nekako potrebe i medija i posla koji terena, što bismo mi rekli ovako žargonski. Mada stvarno nekako mislila sam da ću u ovim godinama da polako smanjujem, da ne nastupam toliko, ali izgleda da mi to baš ne ide od ruke. Meni se sve više i više povećava posao i što negde meni daje radost i neku satisfakciju da radim dobro ovo što radim, jer čim te ljudi ponovo zovu, čak šta više uvrste možda još nekoga od kolega, ali mene ne menjaju. Čak imam po 6-7 puta neke porodice, što sam im bukvalno pevala roditeljima kad su se venčavali, pa onda kad su dobili tu decu, pa sad njihova deca prave raznorazna veselja, žene se udaju, pa ja i to pevam. Da, to je zaista fenomenalno. Pa jeste, lepo, to je nekako potvrda dugogodišnjeg rada i oni me doživljavaju nekako ne kao pevač publika, nego kao nekog svog. Jeste, upravo. Jer sam bukvalno učestvovala u svim najvažnijim događajima u njihovim porodicama, to je velika stvar. Jeste. Vi zaista, Ćano, imate dugogodišnju karijeru, a o medijima, vašem privatnom životu, odnosu sa kolegama, nastupima, nikada nismo mogli da pročitamo ništa negativno. Zanima me kako ste uspeli toliko da ostanete dosledni sebi u toku svih ovih godina. Pa prvo, ja sam neko ko voli ljudi. I ja uvek kažem da su ljudi kao jedna velika bašta cveća, to je moj lični doživljaj. E sad, Bože moj, u toj bašti možda bude i trn, može da bude i ono mirisno cveće, možda i lekovito, može i otrovno. Sve zavisi gde vas put i situacija navede, ali eto, ja sam nekako spremna ušla u celu priču u smislu da to tako jeste i da ne možemo da očekujemo uvek samo najlepše. Ali se ja nekako trudim da se prilagodim i nisam svađalica po prirodi svojoj, nisam svađalica, vrlo sam realistična, ili kažem onako kako mislim ili prećutim. Znači, u biti nikad ne kažem kako ne mislim. Ako prećutim, to znači da mi se tu nešto ne sviđa, ali ne želim da ulazim u konflikt, nego prosto prećutim. Koliko je se upravo ta iskrenost koštala možda u životu? Mnogo. I u kojim situacijama? Pa i dan danas oni koji me dobro poznaju, kad se desi neka situacija, znaš, oni energetski vampiri koji dođu tako ničim izazvani, krenu da vas dave onako propisno i izađeš iz tog prostora kao onako odseđena krpa. I ja sad ništa ne kažem, upravo ovo što sam malo čas rekla, ali se na mojoj faci vidi kad mene neko davi, kad me da. Ja prosto ne umem da kažem prekini više, nekako mi ne mogu to da kažem, bojim se da ću da povredim. A onda uvredim sebe samim tim što sam osuđena da ćutim i slušam i slušam. Sad ko velim, valjda će taj neko da ukapira ako se ne nadovezujem da ili me ne interesuje ili mi nije prijatno. Ne. Oni i dalje pričaju, to sam skoro imala, i onda sad kažem, morat ću ove godine da nešto menjam, jer sam shvatila da sam ja, kad sam došla kući, bila toliko loše. I dan danas ne umem da se snađem u ta, ali mi je bilo simpatično beskrajno u nekoj situaciji, konobar. Znam ga 100 godina, ono, žargonski, i dolazi tako jedna gospođa koja poprilično nema skrupula nimalo i kreće da priča neku i udavi na sve i on kaže, ama ženska glavo, jel ti shvataš da te niko ne sluša? Kad ćeš da shvatiš da te niko prekini više? I ona onako gleda, pa dobro, niti znam ljude o kojima pričaš, niti me tvoja priča zanima, ali ja sam, ne znam, doktor nauk, i to mene zanima što si doktor nauk, pusti me da živi. I kažem, šta bi dala da mogu tako da kažem? Da možete tako da kažete, da. Ali ja
stvarno ne mogu. U nekom momentu naučimo. Ćete uspeti. Vi ste Ćano mladi počeli da se bavite ovim poslom. Zanima me koliko je odricanja bilo na vašem putu do uspeha? Mnogo. Mnogo samim tim što sam ja radila dosta dugo dok nisam postala diskografski poznata, jer sam radila s početka po hoteli, već kako to biva, na mesečnom, dvomesečnom, tromesečnom angažmanu, a onda posle sam počela da idem, kad su krenule ove sve nevolje na našim balkanskim prostorima, onda sam ja otišla preko. Tako da me jako loše sećanje imam na taj period. Odajete utisak svakako jake i stabilne žene. Zanima me koliko ste emotivni. Neko sad ima neku bilo kakvu moć i sad on tog nekog kinji ili ga, ne znam, maltretira bilo kako psihički, a ovaj mora da ćuti i da sluša to ili ova zato što je taj neko nešto. E, to me stvarno onako čini nekako, ne volim čak ni kad moram to. Mnogo puta sam bila, nažalost, sticajem okolnosti, u prilici da budem posmatrač, jer prosto ne smem da se mešam, jer nemam veze sa tim ljudima, a najrađe bi onako, pogotovo mi je krivo kad su žene u pitanju, i onda se ljutim i natužava, šta mu ćutiš ili šta, zašto ne odreaguješ, a one valjda naučene da to moraju da tako da se ili prećute ili ko zna iz kojih razloga. Znači, mislim, najlakše je nešto osuđivati, ali nikad mi ne znamo šta je pozadina, zašto taj ne... Ja najmanje verujem da je neko lud ili glup pa ne vidi da ga ovaj drugi maltretira, nego prosto mislim da u tom momentu, mada rešenje uvijek postoji, ali možda ta osoba je preslaba da nađe, da iznađe rešenje i onda valjda u tom momentu odluči da ćuti. Da li to bilo dete, da li žena, da li kogod, da li radnik, šef ili što. Mnogo puta sam prisustvovala kada, eto, sticajem posla koji radim, pa ne znam, šef kinji tamo nekog konobara ili neku ženu u kuhinji ili... Bez obzira ko bio u pitanju, ja tad kad prepoznam da je on nemoćan, a da ovaj sad je nešto moćan, onda mi to bude užasno. Onda me boli da prećutim i da se ne umešam. A opet svesna sam da možda ću napraviti gore i onda ne zna čovjek kako bi se... Kako da se postavi. Jeste, veoma nezahvalno. A kako se vi nosite sa negativnim komentarima? Da li vas je to možda pogađalo na početku karijere? Pogađa me uvek. Ja se toga nikad nisam... Doduše, sad drugačije to posmatram, jer sam shvatila kroz vreme da ljudi leče neke svoje komplekse prozivajući neke druge ljude. Često puta čujem, ma ne bi taj bio to i to, da nije tog i tog ili ne znam. Pa čekaj, izvini, ali šta to mene sad dotiče? Ne dotiče me ništa. Ako će da odgovara, on će da odgovara, neću ja za njega da odgovaram. A, mislim, ne vidim razloga zašto bih se ja uopšte time bavila. Što je neko obuka ovo ili obuka ono, mislim, je to uopšte. Ja toliko imam preče stvari u svom životu da nemam vremena da rasipam energiju još i na to. Da, jasno. Ćano, da se niste bavili pevanjem, koja bi bila vaša profesija? Da li ste nekada razmišljali? Da, razmišljala sam, ja sam se iz početka kao mlada devojka bavila dosta sportom i košarka je bila nekako sport s koji sam ja volela, međutim, sticajem nekih okolnosti, to sam već više puta pričala, nisam mogla da to nastavim. A ovamo, kad sam krenula da radim ovo što sad radim, onda sam nekako se pronalazila dosta i volim voditeljski posao. Recimo, kad ne bi pevala, verovatno bi osmislila neku isto tako zanimljivu emisiju. Možda bi ti bila kolegica. Eto, da, da. Ja ne znam koliko bi bila uspešna u tome, ali govorim šta bi volela. Šta biste voleli, jeste. Da. Vi ste jedna od retkih pevačica koja ništa nije korigovala na svom licu i telu. Zanima me kako uopšte mišljenje ili stav imate prema estetskoj hirurgiji? Samo ne, bez preterivanja. Znači, sve ono što doprinosi da čovek, onako da kažem, sebi lepše deluje, ali bez nekih drastičnih promjena, da izgubiš lik. Naravno, sa vremenom, sa godinama, čovek i ovaj, kako se zove, tonus lica i sve uopšte. Meni često puta kažu, što ne smršaš 5-6 deski? I šta bi bila srećnija? Ja sam neke zdravstvene probleme imala koji su bili životno opasni
I kad prođe čovjek tu golgotu koju sam ja prošla i prođe to nešto, onda mu je smešno da li ima 10 kila više ili manje. To je stvarno toliko beznačajno. A isto tako mislim, ako će tog nekog učiniti srećnim, da on, nemam pojma, malo ima drugačije usta ili da ne znam, popuni jagodice ili da ne, zašto da ne. Ali po svaku cenu raditi ili ne znam, nija, opasno je ako se to radi iz nekog drugog nezadovoljstva. Ako ti to radiš, okej, ti, ali malo bih nešto da promijem, onda je to u redu. Ali ako si iznutra nezadovoljan i misliš da sada odlaskom kod plastič, on nije stvarno čarobnjak. Ti ćeš promijeniti tvoj lični opis, ali dalje nezadovoljstvo s kojim si otišla kod estetskog hirurga ostaje. Recite mi, Ćano, da li ste imali faze u kojima ste bili nezadovoljni sobom i na koji način ste to prevazišli? Naravno, ali uglavnom su to bile faze kada, ne znam, kao mlada devojka, pa ne znam, pukne neka veza, pa te taj neko povredi, pa ti onda i sam počinješ da veruješ u trenutku, ali to je trenutno, znaš, trenutno stanje, na svu sreću, kao Da li je stvarno to, da li ja stvarno ne vredim, pa je zato situacija takva kakva jeste, ili taj neko hoće da me napravi slabom, da manipulator, znaš ono. Tim nekim momentima je to znalo da bude, da se odrazi, da sam ja onda nezadovoljna i sa sobom, valjda jedno nezadovoljstvo vuče drugo. I onda mi je trebalo neko izvesno vrijeme da ja shvatim da to nikakve veze nema ni sa tvojim vizualnim, obično cure smršaju, devojke smršaju u tom nekom ofarbaju periodu, ofarbaju se i misli da će time, a i dalje je nezadovoljna. Da. Šta se, znači, pucaju komplimenti sa svih strana, a ti i dalje imaš onu svoju muku koju mučiš i kad si sama ispred sebe. I onda sam ja shvatila da to nikakve veze nema ni sa brojem godina, ni sa brojem kilograma, ni sa bojom kose, ni sa ničim, nego prosto da čovjek mora da neke stvari prihvati, da su neminovnost, da kažu da je prva ljubav opasna samo kad je i posljednja. Tako da, retki su ljudi koji su imali tu sreću da se prepoznaju odmah na početku i da ne prođu kroz te patnje, bol. Ali u ostalom da nije tog bola i tih patnji i tog svega, ne bi nastalo toliko divnih pesama, toliko filmova, serija i tako dalje, kad bi bilo sve srećno, lepo, zadovoljno. Da, da, da. Možda treba i sa te strane malo gledati. Absolutno, naravno. Recite mi ovako za kraj, Ćano, kako vidite sebe u narednom periodu? Šta je ono što možemo da očekujemo od vas? Pa ja imam puno planova, ali nisam baš neki planer. Obično se to nešto izokrene na drugu stranu, pa onda ja kažem, ajde, nek idi sve onako svojim tokom. Ali imam odabranih pesama koje treba da uđem u studio da otpevam. Ima puno tu nekih aktivnosti. Trebalo bi, moram priznati da nisam, ili sam ja neorganizovan, ili ne umem oko spot da ekranizujem moje neke pesme koje su to zasluživale, pa sam razmišljala na to. Ako me pitaš privatno šta očekujem, pa moj sin sad ima 20 godina, još ima jednu godinu fakulteta, ovu i još jednu, onda negdje očekujem neke, radujem se tim nekim njegovim uspjesima koje se nadam da će doći i naravno njegovim planovima u smislu porodičnom i tako dalje. Volela bi, ja se često sa njim šalim, ali to zaista i mislim, rekao, ja sam negdje kasno se udala i nisam stigla uporedo i karijeru i više dece. Zato ti nećeš morati imati ovo, s obzirom da sam ja moj stan prvi sama kupila, ali ti već imaš. Tako da imaš gdje da budeš, ti najmanje, reko, troje dece moraš da imaš. I to mu stalno ponavlja, s obzirom da si jedinac. Rekao, moraš da imaš barem svoju porodicu veliku. Ja dolazim iz velike porodice, pa ti si jedinac, pa to nekako kompenzujem. Ali ti ćeš morati opet da imaš veću porodicu. Radovala bi se naravno da nađe, to je ono što mi je najveća želja, da nađe neku zdravu, normalnu devojku s kojom će
imati lepu budućnost i naravno lepu porodicu. Želim vam, Ćano, puno sreće. Hvala puno. Hvala vam najlepše što ste danas bili moja gošća i nadam se da se vidimo i nekom narednom prilikom sa nekim lepim povodom ponovno. Biće mi zadovoljstvo, hvala i tebi na pozivu i želim ti puno uspeha u daljem radu. Lepo si krenula i nema nijedan razlog da ne nastaviš tako. Hvala vam puno još jedno. Vidimo se.